Ćao svima, dobar dan ili dobroveče u zavisnosti od toga kada gledate ovaj video. Za one koji me ne znaju, moje ime je Olja Rodić i dobrodošli na kanal Studija Touched by O. Danas sam za vas pripremila kako se radi sa cepkanom folijom. Dakle, spremila sam vam dve varijante i naravno gledala sam da vam uprostim. Šta znači uprostim? Dakle, ovdje sam napravila varijantu za devojke koje rade kod kuće ili koje tek počinju, da vam nije potrebno tona materijala da biste napravili lepe i uredne nokte. Tako da sam ja za danas napravila varijantu kako napraviti i naneti cepkanu foliju na gel lak bez baze. Dakle, kada kažem bez baze, uglavnom se radi na bazu. Dakle, naravno, normalno se odradi nokat, da li je izlivanje ili koja god vrsta čega god šta ste vi odabrali. Nanese se boja, na tu boju se nanese baza i onda se lepi cepkana folija. Zašto? Zato što je baza dosta lepljivija i mnogo lepše folija prijanja na nju. Dok, na primjer, kada radite samo sa gel lakom, on se osuši i ostane malo lepljiv, ali ne dovoljno lepljiv da bi ta folija lepo legla. Tako da kada preko folije nanesete top coat, može da vam se desi da vam se onako folija ta sitno iscrpka i da vam se ravnomerno nanese po čitavom noktu, što ćete vidjeti kasnije i kroz video, što lično meni ne smeta. Tako da dođe vam kao recimo varijanta da imate top coat sa nekim sitnim glitterom. Ukoliko vašem klijentu to smeta i ne želi bukvalno da ima preko celog nokta te sitne cepkane folije, već samo tu gde je i tražila, onda radite isključivo na bazu. Tako da ostanite sa nama do kraja videa da vidite kako sam ja to uradila. Ukoliko vam se ovaj video dopao, obavezno ga lajkujte, pretplatite se na naš kanal i uživajte u statku koji sledi. Ljubim vas, Boki i Olja. Ćao! I ćao svima, za današnji video smo pripremili kako se radi sa cepkanim folijama. Dakle, ono što ste me pitali, šta je poenta kod ovih folija, kod ovih folija cepkanih je samo fora da se stave na neku lepljivu, ajde da kažem, podlogu. I za današnji video smo pripremili folije koje ima u baš dosta, ajde da kažem, boja i dizajna, ali sam ja danas odlučila da to bude crna podloga iz kolekcije Blue Sky, gel lak je u pitanju, tako da ću ja danas naneti na ovu mlečnu tipsu i pokazat ću vam korak po korak kako se radi sa cepkanim folijama. Tako da, ajde da krenemo na stvar. Dakle, naravno, vi kada radite kod kuće, naravno stavit ćete na pripremljen nokat. Ono što je jako bitno da znate je da ispod svakog laka ide baza. Dakle, ne možete samo lak staviti na nokat. Ukoliko niste stručni sa bazom, iako vam je baza ređa, dakle bolja vam je kombinacija da radite ako ste početnik u dva tanka sloja i ta dva tanka sloja sušite, nego da radite pa da vam se sve ulije u zanokticu. Ono što je također jako važno da znate je to da ako ste vešti, da nanesete jedan sloj baze i pre nego što osušite bazu stavljate malo veću kuglicu baze i pravite i gradite nokat. Tako da ovo ćemo sada staviti u lampu na 60 sekundi i kada osunčamo boju vraćamo se na još
jedan sloj i nakon toga ću vam pokazati kako se lepe folijice. Ajmo. Kada smo osunčali boju gel laka iz kolekcije Blue Sky, idemo u drugi sloj. I takođe mažemo u tankom sloju. Zašto kažem u tankom sloju? Zato što ukoliko vam je lampa slaba ili nije ok, lak će vam se osušiti gore, a dole će vam ostati živa boja. Tako da je bolje da mažete boju u dva tanka sloja nego da mažete lak predebelo. I da vam se na kraju krajeva boja ne osuši. Jer to je užasno kad vam ostane ta živa boja, posle kad skidate to, prvo nije dobro za nokte. Druga stvar, na nastavku za električnu turpiju to se toliko nahvata u tim, ajde da kažem, zubićima te žive boje da posle toga, znači, vam treba 300 godina da to sterilišite i očistite. Evo ga drugi sloj, idemo u lampu na 60 sekundi i vraćamo se nazad kako bi postavili samo ove cepkane folije. I evo ga, kada smo osunčali lak, sledeća stvar koju radimo je stavljamo cepkane folije. Što se tiče cepkanih folija, možete da ih radite na dva načina. Dakle, možete staviti bilo koju bazu sada na ovaj gel. Može biti iz bilo koje druge kolekcije, dakle ne mora da bude Blue Sky, ili čak možete samo na lak. U suštini, ja bih vam preporučila, ako žurite, možete staviti samo na lak, ali kada lepite, gledajte da ne dodirujete previše prstima, jer će vam ostati blagi otisci na laku. Ili da radite sa bazom, tako da ću ja ovog puta raditi bez baze i uzet ću folijice. I tako ću i da ih stavljam po laku. Naravno, sve je stvar vašeg ukusa i onoga kako vi želite da vam izgleda dizajn, što znači da možete biti proizvoljni, apsolutno nemate nikakve posebne izlete sa tim. To je sve stvar ukusa i naravno izbor klijenta ili vas, apsolutno je nebitno. Nadam se da vi ovo vidite, obzirom da ja gledam kroz telefon i kroz ring, tako da nemojte da mi zamerite ukoliko u nekom momentu izađem iz fokusa. Želela bih da vidite apsolutno sve, tako da evo ga. Kada smo ovo uradili, sledeća stvar koju radimo je nanošenje top coata. I kad nanesemo top coat, naravno sušimo 60 sekundi u LED lampi. Mislim, ne znam više da li uopšte postoji neko ko koristi UV lampu, tako da ajmo. Koristit ćemo top coat Lab Queen i takođe ajde da kažem top coat koji se ne fiksira. Ne znam da li ste primetili, ali ja sam neko ko ne voli te, ajde da kažem, stvari koje moraju da se fiksiraju, već gledam da ubrzam maksimalno proceduru.
i apsolutno one sekunde kada vam klijent izvuče ruku iz lampe, gledam da skratim postupak što više mogu. E sad, ukoliko vam se folija negde prenese kao što to sada meni ispada, to neće biti problem. Zato sam vam rekla da radite sa bazom. Kada imate podlogu bazu, onda neće da vam se dešava da vam ove male sitne folijice ovako ostaju preko nokta. No meni to ne smeta, što više može da bude jako lep dizajn. I evo ga. I nakon što smo naneli top coat, ja ovu četkicu neću vratiti u bočicu sve do momenta dok je ne očistim, da ne bi te cepkane folije unosila u ovu bočicu. Tako da kada smo već naneli top coat, okrenut ću malo ovako naopako tipsu kako bi gravitacija podesila top coat apsolutno gde ju je mesto. I idemo u lampu 60 sekundi i vidimo se ubrzo. I evo ga kako nokat izgleda. Ja se nadam da vi to vidite. Samo da malo fokusiram. Evo ga. I to je nokat koji je gotov. Nadam se da vam se ovaj video dopao. Ukoliko jeste, obavezno ga lajkujte, subscribeujte se na naš kanal i uživajte u nekim od narednih. Ljube vas Boki i Olja. Ćao!